sve vreme forsira psihološka igra. Si ušla, šta sad, ona je kao trudna. A sve vreme forsira psihološka igra. Si ušla trudna u psihološku igru. Ja sam trudna. Samo ona, samo ona samo meni argument. Govori Luni da je tata narkoman, da je mama kurva, da je Luna kurva, da su sestre male kurve koje imaju. Ali gledaj, vidiš, ja sve na primjer samo ja njoj nasilno odgovorim. E, pravo. Ja pa ću ti mamu svaki dan, svaki dan urlaću na tebe tu. Neko... Sad je na način ko ja, samo im jebeš u mozak, samo govoriš, a šta su tebi tvoji, a šta radi tvoj tata, šta radi tvoja mama. Aj reci mi, gde ti je tata, šta je radio? Znači ne vređaš, samo i govoriš činjenice i argumente. E, to je to. Da, da imam da. Pa dimi, pa dimam. Možda se sad je na način ko ja, samo im jebeš u mozak, samo govoriš, a šta su tebi tvoji, a šta radi tvoj tata, šta radi tvoja mama. Aj reci mi. Gde ti je tata? Šta je radio? Njenici i argumente. E, to je to. Da, da imam da... Da, Miljan, ona će te... Pa, da...